Ako se pitate kako izgleda briga o čak 28 pasa istovremeno, Udruženje za zaštitu životinja Foxy Stara Pazova ima odgovor. Svoju ljubav prema životinjama pretočili su u veliku odgovornost, zbrinjavajući pse lutalice, kojih nažalost ima sve više. Kažu da posao ni malo nije lak, ali uvek pobedi taj lep osjećaj kad znaju da im spasavaju živote. Pas koji se zbrine sa ulice ili sa bilo nekog drugog mesta kojem je potrebna pomoć, se veterinarski zbrine, to znači da je uradimo se test gde vidimo da li je pas zdrav, da nema nekih bolesti, pošto se često dešava da imaju ili krpeljsku bolest ili nešto slično. Svaka aktivnost oko ovih umiljatih bića iziskuje dosta vremena i truda, a mnogi ljudi ne žele da se upuste u to. Zato je bitno podići svest o tome koliko je značajno za ovakva udruženja da imaju što više volontera. Većina ljudi ne shvata u stvari ko smo mi i šta smo mi, jer kad vide društvo za zaštitu životinja, oni pomisle da mi sve možemo da rešimo. A u stvari mi smo obični ljudi, kao i oni, samo smo rešili da se organizujemo i da nešto tako konkretno radimo. Tako da mi nismo u mogućnosti da zbrinemo i pomognemo svim psima, ali smo uvek u mogućnosti da damo savet, da kažemo šta bi bilo najbolje da se uradi. Članovi udruženja bili su uporni i putem javnog konkursa lokalne fondacije Stara Pazova odobrena su im novčana sredstva koja su usmerena na kućice, kao i na sterilizaciju i kastraciju vlasničkih i uličnih pasa. Bez obzira na cenu veterinara koji on ima određenu za tu sterilizaciju, naša subvencija je 2000 dinara i onda vlasnik doplati onaj deo koji preostaje i takođe je uslov posle sterilizacije da pas bude čipovan na vlasnika. To je u stvari i smisao i motivacija za i sugrađane da prosto znaju da je to nešto što je prosto potrebno, da i sami se ovako uključe i da smanjimo taj broj pasa koji onda završi na ulici. Tako da do sada smo uradili preko 20 tih sterilizacija. Ovi humani ljudi svakog dana daju deo sebe kako bi na ulicama bilo što manje bespomoćnih životinja koje čekaju na minut naše pažnje.